Moja sestra bunca u snu, šta je razlog tome? Tvoja sestra bunca zato što se neko bavi, ne znam koliko sestra ima godina, znači neko se u kući bavi nekim okultizmom, nekim vrađbinama i onda ona sanja neke košmare. Treba da se moliš Bogu, znači kreneš da spavaš, reci molim te Isuse Hriste, sačuvaj moju sestru od demona i mene i moju sestru da ne sanjamo ružne snove. Znači pomoliš se Bogu, pomoliš se direktno Isusu Hristu da te sačuva i tebi i tvoju sestru i onda vidjet ćeš kako sestra neće da bunca, ali gledaj, reci sestri, ako je mlađa od tebe, da... Jel mogu mala deca od 2, 3, 4, 5 godina mogu da buncaju zato što se neko u kući bavi nekim vrađbinama? Svesno ili nesvesno? A to malo pojasnite, koja je vrađbina? Da čita horoskop, da gleda horoskop? Može, gleda u šolju, gleda čita treće oko, ima u kući neke hinduističke predmete, joga, meditacija, mantra, ovo, ono, ima, znaš ti šta je, imaš okultnih tehnika milion.